Poko! Poko! Pokov cirkus! Poko se danas igra cirkusa. On je klovan! Gospodin Murphy je cirkuski lav. Gospodin Murphy! I Minus hoće da se igra cirkusa. Svi mogu da se igraju. Minus je cirkuski super pas. Svi su došli da vide cirkus. Devojčice i bombonice, dobrodošli u Pokov cirkus. A sada će klovan Poko ukrotiti divljeg i neustrašivog cirkuskog lava. Gili! Ukrotio je lava! Devojčice i bombonice, molim vas pozdravite Minusa, neverovatnog super cirkuskog psa. Minus, neverovatni super cirkuski pas, sada će sesti. Minus, neverovatni super cirkuski pas će se tresti. On ne želi da prestane. Šašavi Minus. A šta ćemo sada da vidimo? Šta još može da uradi super pas? Mala gusenica je pokudala ideju. Poko, pipiti, pop. Šta to crta? Točak? Veliki kolač? To je obruč! Klovan Poko naučit će neverovatnog super cirkuskog psa da skoči kroz obruč. Minuse, skoči kroz obruč! Ne, Minuse, treba da skočiš kroz obruč.
Minus hoće da ga vrti oko ruke. Skoči, Minuse, skoči! Poko, jesi li dobro? Zabrinut je. Minus neće da skoči kroz obruč. I zato hoćeš da skačeš, vičeš i praviš buku? Šta ćeš uraditi? Vreme je za trubu! Jedan, dva, tri, u trubu duni ti! Da li se osjećaš bolje? Mnogo bolje. Odlično, Poko. Znam da si zabrinut jer Minus ne želi da skoči kroz obruč. On misli da to nije zabavno. O! Šta Minus želi da radi? O! Poko se danas igra cirkusa. Sa Minusom, neverovatnim super hula hop cirkuskim psom. Minus to voli da radi. Najbolji prijatelji vole da se igraju cirkusa. Devojčice i bombonice, dečaci i gorile, vreme je za Pokovu predstavu. Pokov cirkus, ovo je, dobrodošli svi. Pažljivo sad gledajte, šta sad radi Poko. Poko prvi nastupa, šešir nešto krije. Možda beli zec je tu, i zec možda nije. Pokov cirkus, ovo je, dobrodošli svi. Pažljivo sad gledajte, šta sad radi Poko. Evo strašnog lava sad, bi
Evo stižu klovnovi crvenih nosića, sad ćemo se smejati, to je stara priča. Pokov cirkus veseli, gledali ste vi, u njemu su igrali prijatelji svi. Pokov cirkus gotov je, on odlazi sad, vrlo rado doći će opet u vaš grad. Vreme je da se pozdravimo. Najbolji prijatelji se vole. Najbolji prijatelji.